Danas svaki jedan kilometar moram kupiti jednu vodu. Znači, ljudi, ovaj malo video malo bolji, zato što ja moram potrošiti novce za ovaj video. Znači, ljudi, idemo. Znači, evo ga, ljudi, vozi se. Zato što ja stvarno, znači, ocijenite na kraju video od 1 do 10. Ljudi, ja mislim da sam ja metar prešao. Znači, idem kupiti vodu. Znači, ljudi, kupio sam bocu, tako da idem ja preći još 2 km pa se vidimo. Znači, ljudi, prešao sam 12 km, znači, ljudi, pogledajte ovo, kupio sam, to jest 3 sam kupio, zato što sam prešao 3 km, znači, ljudi, eto ga, tako da, mi idemo sad pričat. Znači, ljudi, evo ga, znači, ja sam prešao još 3 km, znači, 1 plus još 2, 4, to jest 5 km sam ukupno, ja mislim, prešao. Znači, ljudi, mi ovdje, znači, ljudi, vidjeli ste koliko se trudim za vas, znači što sam snimao po kiši, znači, ljudi, ono, ja sam, znači, ono, snimao sam previše, ono, umorio sam se, mislim da video traje 2 minute i 19 sekundi, a ovak ćemo ga malo produžiti. Znači, ljudi, kupio sam ovu vodu i ovu, provam 2. Znači, ne mogu vam sad pokazati ovu, zato što ovu drugu iza, zato što vi stojite na njoj. Nemam stalca snimanje, pa zato, ali ono, ljudi, znači, previše sam se umorio, zato što sam morao bez prestanka voziti bicikl, ali ja svejedno obožavam voziti bicikl. Ali sve sam po kiši poradio, znači, ljudi, previše sam se potrudio. I, ljudi, ako želite još video ovakvih radi nešto, uskoro izlazi video da sam ja neki bebi dao 1000 eura zbog svih videa, ali opet ćemo svaki 1 km neki bebi dajem 100 000 eura. Tako da, ljudi, ja mislim da bi to bilo to od ovog videa. Znači, mi se vidimo u sljedećem videu. I ćao!